da vreme je da kažemo kako je to zaista počelo. Iz mog ugla cirkokultura je počela zapravo 2010. godine. Krenula je prvo kao ideja, Srga je o tome naštao još sa sudarom u S-timu. To je bilo te 2010. i bukvalno smo mi sedeli i maštali šta sve Sombor treba da dobije. Pa je onda to krenula školica biciklizma, pa smo onda morali da pokrijemo i rekreaciju iz koje je potekla ciklokultura. Ideja ciklokulture je krenula od tih nekih neobaveznih razgovora kada je Srga pričao da oni u okviru S-tima imaju ideju o nekoj rekreativnoj biciklističkoj priči, da ne bude samo za prijatelje vožnja, nego da pozovemo i ljude koji nemaju s kim da vozaju i uostalom koji bi da vozaju sa nama ili bi iz nekog drugog razloga voleli da voze u grupi. Jedno veče su me Goga i Srga zvali da dođemo na razgovor u Godo, da ubedimo Marka u S-timu da pokrenemo tu rekreativnu crtu. I mi smo jedno sat i po dva pričali svi troje, a Marko je čutao svo vreme. I rekao na kraju može sve, ali ne sme da stigne nikakav račun. I nikakav problem da bude za S-tim, ali da sva organizacija bude na nama. Tako je krenuo. Draganu sam i prepoznavala, ali tad kreće naše onako ozbiljnije i kreativno usmereno i totalno konstruktivno druženje. Draganu upoznajem tada u ulozi jednog od roditelja bicikliste. Ja sam kod Srge dolazio još kad je on imao radionicu u kući svoje. Tu sam naučio sve što ja znam sada o biciklima. Iz mog ugla je sve počelo prilično spontano, pošto inače smo sve što radimo zajedno smo radili nekako spontano i to je dolazilo nekad kao jasna ideja, nekad kao jednostavno tok nekih događaja, ovde je to bila kombinacija. Ne mogu reći sad da se to desilo baš nekog određenog dana, ali jednostavno stvari su postale malo ozbiljnije i kroz to druženje i neku spontanost smo rešili da postupamo i planirano, znači da ne bude sve improvizacija, nego da jednostavno te naše aktivnosti poprime neki oblik. Tako smo došli do saobraćajne policije. Ćao! Ja sam jako uzbuđena što dva saobraćajna automobila idu ispred i iza i u stvari u isto vreme sam i opuštena, jer ne moram mnogo da... Kad je to krenula ideja, mi smo već čuli reč dozvole i nećete moći tako da se vozite kako ste vi zamislili. Pa mi smo prve dve ture nismo išli sa papirima, krenuli smo, mi smo se uredno prijavljivali u stvari policiji. Međutim, ja sam njih pitala, dobro, ako mi odlučimo Goga vozi i pozove svoje prijatelje, nama treba dozvole. Ne, onda Goga vozi s prijateljima, tako nam je bilo rečeno. Dok drugi put nije policija popodne zvala mene i pitala da li sam ta. I pitali su šta ćete vi raditi sa biciklima? Pa ako vozit ćemo ih. Kaže oni onda nije samo skup, morate da idete u saobraćajnu policiju.
i Sovilj, koji je se najviše napatio s nama, a i mi s njim, je držao somborski i rekao da baš treba da nađe ciklokulturu i da vidite i da piše prijavu jer voze bez dozvole, mi smo rekli mi smo ti. Rute su nastajale tako što smo se mi prisjećali koje su nama bile najzabavnije rute koje smo mi vozali za svoju dušu. A da mi imamo tu sreću da možemo biciklom da dobacimo čak i peške, pošto već ovaj ovdje ambijent je nešto što je ekskluziva za sve veće gradove i neke, za mene, preterano urbane sredine. Mora da bude prilagođeno i maloj deci, i penzionerima, i nekome ko često vozi, i nekome ko je na tu vožnju bukvalno prvi put seo na biciklu i odvozao više od, ne znam, 5 km koliko ljudi voze ako koriste bicikla kao prevozno sredstvo. Sombor jednostavno imamo tu kombinaciju da je Sombor još uvek grad, a da vrlo blizu ima veliki broj raznovrsnih mesta, lepih mesta koja su ostala koliko god moguće prirodna, očuvana i koja su na kraju krajeva i najlepša sad u nekim periodima kada nisu pretrpana ljudima. Tu zaista ljudi uživaju u svakoj toj turi koja vodi kroz Gornje Podunavlje. Fenomenalna priroda okružuje Sombor, fenomenalno je kako se povezujemo sa drugim selima. Mislim da je ciklokultura pokrenula mnoge da negde uviđamo gde smo, šta smo i šta možemo. To jako zvuči puno, sad 50 km za nekog, ali ko prvi put ode na ciklokulturu, taj će se vratiti opet. 13 ciklokultura koji je jednom bio u onim prvima, najčešće su se vraćali ljudi. Logo, znači ciklokultura. Prvo kulturno, drugo je kultura, treće meni u Somboru, znaš, vožnja bicikla. Znači, mi se palimo sa pozorištem, sa, ne znam, pedagoškom ali kad ti pogledaš Sombor, čemu je Sombor poznat? Po biciklima i po zelenini. Somborska ciklokultura, meni je ceo taj naziv i logotip, to je meni bilo onako, znači to je Sombor. Idemo voziti biciklove, to je kulturno i to je to. Da većina ljudi što dolaze, strašno im mi trebamo jer niko se ne usudi da ide dalje od Sombora zbog puknute gume, zbog bilo čega. Mi smo tu uvek sve to da obezbedimo i prvu pomoć i gume i sav alat, rezervni i kola koja prate ako baš neko ne može. A posebno u Gornje Podunavlje kad uđemo u šumu, mislim. To je za mene odsluženje, a ne za njih. Neke dozvole nisu bile, nešto nam nisu dali i šta ćemo sad da radimo? Ajde, pravimo malo ljudi ne razočaramo, ajmo praviti žurku na parkingu u Štrandu. Kao bička dođe tamo s nekim razglasom, sve skupi se isto tako 50, 60, 70 ljudi i početak leta, najduži dan u godini. Sunce zalazi, kao bička nešto vrti tamo, i meni to bilo pa je, kako smo mi ovo sve potrefili da niko nije razmišljao o tome, a to je ispolo to. Toliko dobrih momenta me vezuju za ciklokulturu. Ono što mi poslednji iskaču su ove neke slike sada kako smo jedni druge gurale. Mislim da je taj osjećaj da sve možemo u stvari najbolji osjećaj koji me vezuje za ciklokulturu. Mnogo više dobijamo iz tih vožnji nego što možemo, nego što smo u stvari svesni toga. Uvek se trudim da to posmatram pre svega iz korisničkog ugla. Za mene to predstavlja jedan divan način da se opustim, da se odmorim, da se družim, da provedem jedan lep dan. Voleo bih jedan lep dan nedeljno, za sad je to jedan lep dan mesečno, ali nadam se da ćemo napredati u tom pravcu da to postane jedna redovna rekreativna aktivnost. Meni je lično najpečatljiviji, u stvari u svim ciklokulturama, posebno kad prolazimo kroz neka naseljena mesta što ljudi izlaze i oduševljeni mašu i stvarno su svi srećni. Kako da kažem, nismo imali ni jedan loš
kontakt sa ljudima koji ne voze, mislim, iz tih naselja. I zato nisam verovala Sovilju kad je rekao da nas je prijavio neko iz Čonoplje. Ja kažem, ne, vaša patrola nas je videla. Jer nemoguće, ljudi svuda mašu i baš su oduševljeni, ali najbolji moment mi je kad smo išli prema Čonoplji po nenormalnom vetru, prolazio je voz i ceo voz nam je mahao. Celoj toj koloni od 100 ljudi je i voz mahao. Da bih morala da izdvojim jednu stvar, jedan događaj ili ja bih izabrala pod C, izabrala bih jednu osobu. To je čovjek koji voza sa nama od prve ture, za nas je čuo iz somborskih novina, zove se Karlo Viola i ima, ako sam dobro zapamtila, 78 godina i toliku želju da mislim da ja, za vožnjom naravno, da kad porastem želim da imam isto takvu želju, zato što nije mu teško da svake nedelje svrati do mene na radno mesto, da me pita kada je sledeća vožnja, da me pita kako smo mi svi, da vidi gde ćemo da vozimo, stalno se interesuje za neku fotografiju, pošto fotografije uglavnom delimo sa ljudima preko Facebook stranica, a on nema računar. Jednom prilikom smo mu čak i narezali na CD, narezali smo mu fotografije i onda sam čula posle da je on od drugih ljudi opet tražio te iste fotografije. Onda mi nije bilo jasno zašto on sad traži fotografije koje je već dobio, ali on nema gde da gleda fotografije koje sam ja njemu dala na CD-u, pa je on u stvari hteo da od nas dobije razvijene fotke. Ali iz tih lica tih ljudi koji dolaze na ciklokulturu, to su deca od 7-8 godina, čak i mlađi koji se voze u korpama, pa do Karla Viole koji je 70 i koju godinu. Svi imaju u očima neku iskru, to je za njih kao, to nije samo vožnja, to je mi idemo u vožnju organizovano, to je nešto kao, znate, to nije ono samo kao idemo da se provozamo oko Sombora, ne, ipak to je ljudi su tu, oni su tu zbog nas došli, to je stvarno nešto, onako, da se ispuni srce svaki put kad vidimo ta lica i kad stvarno nešto posebno. Jedna sad već stara stvar koja svaki put donese nešto novo. Super je. Da, baš super.